Pazi mali. Kao što ste mogli da vidite, evo me na Ušću, još sam malo da provozam bajs gdje istreniram, međutim tamo na onim šipkama ima dosta ljudi, neću da ih remetim i da snimam između njih, tako da sam odlučio da se još malo provozam, ali izduvale su mi se gume, nisam ih vozio na 2 mjeseca. Taman sam mislio da dođem ovdje do Vulkanizera, ovdje kod Asterixa, svi koji su iz Beograda znaju, da napumpam gume, međutim ne radi danas, tako da neću ni voziti puno, nego samo eto da imam koliko toliko da se vratim do kuće, da mi slučajno ne pukne guma. Dosta mladih ljudi piše kako ja izdržavam da ostanem, ne mogu da kažem fit, nego onako kako se dobro držim, da se nisam ugojio i šta sve radim, čime se hranim. I sve to iskreno da vam kažem, nemam ja neku posebnu ishranu, znači ja ću vam snimiti da vidite otprilike šta ja nosim sve na turu, ali opet to je sve individualno, vi ćete uzimati šta vama odgovara. Jedino što mogu da vam preporučim, to je da ne jedete puno slatkog, znači da izbjegavate slatko, čokoladice, isto čipseve i svakakve gluposti. Najbolje vam je da to zamenite sa nekim suvim voćem ili eventualno pojedete kašiku dve meda ujutru sa hladnom vodom, to bi vam bilo odlično i mislim da će to da vas drži sigurno do podneva. I naravno da jedete voće i povrće, što je najbitnije, a ovo ostalo, ne znam, jednostavno teški su uslovi u kamionu, ali opet čovjek može sve da izbalansira ako dovoljno želi. Dobar dan. Šta si postavio kameru? Pa postavio sam kameru zašto snimam video, nešto pričam. Gdje si našao tu kameru? Pa ne znam, tu je bila na travi, pa rekao je taman da postavim i da snimim. Kupio si. A? Kupio si. Ne, majke mi, našao sam sad tu, bio neki čovjek, kako se zove. Dobro. Ispala mu kamera, ja rekao hoćeš kameru, on kaže ma jok, kažem ne treba mi, ono sam ju uzao ja, rekao stavio tu da... Kako je to kamera neka dobra je? Ne znam, evo iskreno... Ali rada, u čem će? Pa radi, evo ću da kažete vi nešto, možda da vidimo da li radi. Dođite vamo. Pa neću, nema već. Pa dođite da vidimo, sad ću njim da upalim, da vidim da li radi ovdje, dođite. Pa lijepa. Stani, nikad u životu nisam s ovom kamerom imao. Dođite, sedite, kažete nešto, koga šiša bre, pa ćemo da izbacimo na YouTube, možda dobijemo neke preglede, subscribere. A daj, mene to ništa ne interesuje. Ja sam najbolji inženjer ove zemlje. Platite to koliko je cena i vi na tih 10 hektara istražujete. Mi ćemo sve ljude sa tih 10 hektara, 5 puta im dajte više pare da nađemo najbolju zemlju da odobre. Imate preko 1000 milijuna tih inženjerih kompanija koji se bavi proizvodnjom raznim proizvodima, imate specijalizam. Znači, kaže se, vladu zastupa ta inženjering kompanija u svetu koja će garantovati znači, ekologiju, garantovati da ćete jalovine neutralizati i sve po propisu, to su 17 hemijski procesi zatvrti. Da. Razumiješ? Znači, kad vodi to stručan čovjek,
Kako ima procedura, kako se od... Da kaže? Kaže, bas kad se sko spalaja, a zbog sko se... A gde je to? Tu odna nema. Ajde. I onda ulazi u... Drugo, udara te ovdje, ide ovdje, pa te vuče van. Da. Onda te opet je ruku koji će vaske se... Jesi prebijen kao... Salomon. Meditacija pre nego što počnem da snimam ovdje. Ušću. Ništa, drugari, vidite da me remete, svi živim. Izgleda mi nije dan uopšte. Ja se želi da snimim video i da ispričam kako sam ja to počeo. A na primjer, evo, napravio sam jedan kratak video sa mojih prvih tura kad sam vozio kombi Cerado do 3,5 tone. To je nešto najlepše na svetu što sam doživljavao, jer sam mogao da idem gde god hoću, da vozim koliko hoću. Pentro sam se na sve žive planine, po Alpima, gore na Val Thorens u Francuskoj. Spavao sam ispred stadiona Bayern Minhena, nepunih 500 metara odatle. Ujutru se budim, ono, kupujem kartu Bayern Minhen, Schalke, popodne utakmica. Tako da, ljudi moji, imam iskustva neverovatnih. Provodio sam vreme s najboljim drugom u Stuttgartu, tamo izlazili smo ono vikendom. Zato sam i uspeo da izdržim 70 dana, išao sam dve ili tri ture, sam išao po 70 dana, pa sam posle bio 30-40. Ali to kad sam bio po 70 dana, baš je teško i treba dosta da čovjek se organizuje dobro i da napuni baterije. I na primjer, da nisam stajao kod njega tako u Stuttgartu, da nisam prespavao kod njega, opro stvari, sredio se maksimalno i resetovo, mislim da ne i mogu da izdržim toliko dugo. U Nemačkoj se isto često dešava, jer oni imaju svoje neke praznike stalno, tipa sreda, četvrtak, petak se ne radi, pa zapadni vikend, 5 dana u mestu stojite. Znači, provodio sam po 5-6 dana u mestu, na jednom parkingu, s nekim kolegom ili sam. Svašta nešto sam proživljavao, ali vidjet ćete, na primjer, snimke. Meni je najlepša zemlja za vožnju Švajcarska. Pogotovo sa tim malim kombijem, jer stalno sam išao po nekim planinama. To su takve uživancije, ljudi. Znači, ujutru ustanete, popijete kafu na miru. Meni se dešavao, tipa idem do nekog utovara i stanem onako na nekoj krivini. I samo imam parkiran kamion i napravim sebi kafu, jer ja moram taj zalazak sunca ili izlazak ujutru. To je nešto neverovatno, ljudi moji. Ja vama ne mogu da objasnim gde sam ja sve bio, što ovde sa velikim kamionom nema šanse da doživim. Ovde samo autoputevi, nacionale, industrijske zone i to vam je to. Zato se meni ove šleper ošte ne sviđa, ali ne znam, jedino je komotnije sve to, mada čovjek se navikne. I mnogo mi je lakše kad se vozi ovako 5-6 dana na putu, pa dan dva kući. Dok sa malim kombijem to ne možete, mi smo uglavnom tako radili, budemo po 60-70 dana. Ja sam u jednom videu rekao da može kamion da se vozi sa B kategorijom, ali me neki nisu razumeli. Ja sam mislio na taj kombi Cerado, znači on se vozi sa B kategorijom. To možete vi da krenete ako ste vozili auto barem godinu od dve dana. Znači, možete sesti. Isto mi jedan čovjek pisao da nije mogao da nađe posao. Ja ne znam stvarno, znači ne mogu da vam tvrdim, moja firma se zove Swift Transport, možete njih kontaktirati na Google. Znate šta je problem u tom poslu? Naprimjer, svako će vam tu dati posao, nije nikakav problem, ne morate vi imati iskustvo. Ja kad sam krenuo, znači preko noći su mi rekli samo krećeš ujutru i to je to. Dobio sam nov taj kombi, 0 km i krenuo sam sam, nikad u životu nisam seo taj kombi. I tako sam ja počeo, tako da će vas sigurno svako zaposliti, samo je pitanje da u tom datom momentu oni imaju spreman kombi, znači koji niko ne vozi i da vi možete da krenete, jer to vozači uglavnom idu na mesec, dva, tri. Pogotovo sad sam čuo, jer je problem, jer Nemci zaustavljaju dosta i kontrolišu da li ste više od 3 meseca godišnji u Evropi. I sad, na primjer, uglavnom sad firme funkcionišu tako što šalju 3 meseca na put vozače, pa onda dođu tu i znate kako se to rešava, znači to se rešava za 7 dana. Da vam sad ja ne pričam preko YouTube-a kako da resetujete sve to i da krenete iz početka, znači odete ponovo. I uglavnom tako sad funkcionišu firme koliko sam ja čuo i zbog toga može da vam se zadesi da jednostavno kontaktirate firmu, a da nema kombija. Za to će vam svako dati posao, ako ste vozili auto, daće vam i za to, nema nikih problema. Ali to je za mene bilo neverovatno iskustvo, tamo sam sve naučio bukvalno, znači... Šleper je samo razlika, eto što morate malo gabare i duhatite da naučite malo rikverc i
nekoliko tura, eto čisto da se malo uhodate. Naravno, treba, čovjek ima i talenta, ne može sada sedne, vozio je baj samo pa sad sedne u šlepera. Naravno, nekome treba malo više, nekome treba manje, ali kažem, ljudi moji, sve se to nauči. A što se kombija tiče, na primjer, ja sam tamo imao 40 evra dnevnicu i vikend 40, subota, nedjelja, znači 80 evra, sve ukupno 1200 evra sam imao i to je to. Zato sam i bio toliko dugo na putu, jer ono, stanem vikendno, potrošim 100, 150, 200 evra, nekad potrošim u izlazak, jer ne može to, ono, posle 30-40 dana stvarno čovjek poludi. Naravno, ima ljudi, budu i duže na putu, nema šta, znači, kažem, što se šlepera tiče, po meni, iskreno vam kažem, meni je to dosta lakše, jer pritom tih 9 sati, meni to ne predstavlja nikakav problem. Najviše mi smeta to što čekam na tim granicama, i na carinama, i na utovarima, i na istovarima. To sa malim kombijem nisam doživljavao. Jedino što mi je, na primjer, smetalo kod malog kombija, što, na primjer, jedan dan voziš 100 km, drugi dan voziš 500, a treći dan ti zapadne nešto 1500 mora voziš. Ono, i dan i noć bez prestanka. Dajem vam primjer, znači vozite po Švajcarskoj, ceo dan utovarate 4-5 roba, i istovar vam je gore u Hamburgu, gore u Nemačkoj skroz. I kao ujutru treba da budeš tamo, ono. I ti 1000 km u cugu, posle kad završiš, a ceo dan si vozio, i to se dešava, jer jednostavno nemaš takograf, imaš onaj papirni koji možeš da koriguješ. Znači, ako si danas vozio 200 km, sutra voziš 1000, ti ovaj prethodni pocepaš, znači ispišeš kao da si vozio tamo 600 juče i danas da si vozio 600, znači podeliš, kad te zustavi policija, normalno da vide da je uravnoteženo nešto, da to liči na nešto, jer naravno oni znaju da mi to korigujemo, ali opet mora da liči. Ne smije da ti bude jedan dan 200, a drugi dan 1000 i 1200. Tako da, drugari, idemo na video.